ガジテアだだだだだ。Znači se vidjeti da ima nešto. Neka dim je, da ima dima, ima i vatra. Aaaa, vidite, više, više. Ali kad završimo pečenje, banovat ćemo iz ovih jeha da vrati da bi mi mogli više da jedemo. Može me povući. Odakle, čoveč? Znači, neko već smirli iz Gorane, bro. Ko mir? Au, dupe se opoje. Ali oni Aci sto, nema Aci da vidite kako počne se razvijati. Izgore, izgore. Kaže Miro njemu, kaže Aci. Sad ne zna da je pravilo novo da možda budeš komandir i da čuvaš zastavu. A i ubio Aci da Miro tri put za redom bio komandir. I kaže Miro, kaže Aci, kaže Miro, sledeći put kad me ubiješ kikovat ću. A on kaže, čuti odžačar u jedan. A ko klinci ono pobjeka? Bolje od Džačar nego taksista, ba ja. Znači, plati se, nema da... A baš se svađaju, znači, ne zezam. Da, to je naš stručnjak Z. Čiča, daj jednu šniclu ovde da ima potna. A ovo mu je šegrt. Ja sam gazda, govorim gde šta treba, bre, budale. Pa mi rano visakaš za, bre. Pa ne znam. Ovo je to. Kolega, mladi kolega. Kad se ne znam. Još jedan. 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 Još gde nam je duvač? Čekaj, dopustite. Ne mora. Ne mora. Ako Z kaže da ne mora, onda ne mora. Vrelo je na žici. Znate ovaj vic kad je Piroćanac pobio celu familiju pa na suđenju? Mislim, ne znaš šta će da radiš, ako hoćeš sve iz početka. Uđim, kaže, ja u stan. Kaže, uđem ja u stan, kaže... Ulazim, kaže, u ženinu sobu, ono komšija, gleda. 48,6 kvadrata. I da se tako pizdeli i pobiti. I svi mi kažu da nisam 20% od onoga što planiraš. A ja sam ga baš planirao onako. I još jednoga. Ja. Kaže, pa jeste tad pobiti. Pa gleda sam ništa, nego oni po startu, ono. Kaže, ljudi, ajde, pa bolje da se... A on, ako ti ga trokiraš, idu. Kaže, po tad, a nisam, kaže, odem u kujnu, ono, šporet na trojku. E, sad mi je pao na trojku. Ja ne počeo da... na trojku, kaže. Sad mi kaže pao mrak. Moram celu gaj buj doma kuršinu. Da je on završni kadar, dobar. Ovoj sine, ko da snima Zvezdane ratuje.